Hajde da glasamo. Ko hoće da pustimo muziku? Većina je za. Ovde, u drugom razredu osnovne škole, na Lautasariju, gradskom ostrvu Helsinkija. Na poslednjem času učiteljica Hana Kajsa zadaje deci da sama pišu. Ko napiše dve rečenice, treba da uzme jednu kapicu i stavi je na ostale. Cilj za celo odeljenje je 60 ovakvih kapica danas. Tako su se dogovorili. Hana Kajsa 8 godina radi kao učiteljica sa učenicima prvog i drugog razreda. Deca su ono najbolje u mom poslu. Svaki dan je različit, posebno sa malom decom. Tu je njihovo oduševljenje kada nešto rade, radost pri učenju. Lapsen into tehdä asioita ja ilo oppia. Kao razredna učiteljica sama može da odluči kako deca uče. Ona recimo na časovima ne koristi knjige. Ne želi da deca popunjavaju praznine u radnim sveskama, već da sama pišu. Učitelji imaju osnovnu platu od 3.500 evra bruto mesečno. To je za finske standarde relativno malo, ali uslovi rada su odlični. Treba nam vremena, trebaju nam resursi. Podrška posebnih učitelja za školarce sa posebnim potrebama. Treba nam podrška pomoćnih učitelja i treba nam mir da se bavimo sopstvenim poslom. Za to je potrebno mnogo osoblja. I to ne samo u kantini. Sve škole zapošljavaju stručnjake koji brinu o deci sa socijalnim problemima. Medicinsko osoblje, ako su deca bolesna, specijalne pedagoge za decu sa teškoćama u učenju i psihologe. Hana Kajsa retko stiže u zbornicu. Za to uglavnom nema vremena. Ali ako ima nekih problema od kolega i drugih ljudi u sistemu, uvek može da očekuje pomoć. Nekoliko kilometara dalje, u Univerzitetskoj gimnaziji u Helsinkiju, na praksi su studenti učiteljskog fakulteta. Ilmari i Reta upravo prate čas istorije za peti razred. Njihove studije podrazumevaju praktične faze. Za ovo dvoje studenata nisu bile odlučujuće samo dobre ocene. Da bi se upisali na fakultet, morali su da prođu nekoliko krugova selekcije. Recimo, da dokažu kako komplikovane stvari umeju lako da objasne. Prošle godine je na fakultet upisan tek svaki deseti kandidat. Nastavničko zanimanje je ovde posao snova. Näet sen kehityksen ja autat niitä oppimaan ja muutenkin niinku pratite razvoj dece, pomažete im ne samo da uče, nego uopšte u životu. Ne lapset ja sinä ja lapset myös yksilöinä ja sinä. To je zajednički život pri kojem ne utiče samo učitelj na dete, već i obratno. Učimo zajedno. Vaan se on semmoinen, että yhdessä kasvetaan ja opitaan. No se, että kun niinku vihapuhe... Mislim da danas jačaju netolerancija i govor mržnje. I želim da buduće odrasle obrazujem da raznovrsno misle i posmatraju stvari iz različitih uglova. Jotka pystyis ajattelemaan monipuolisesti ja niin kuin näkemään asioita monelta kantilta. Nastavnici u Finskoj imaju veliku slobodu da prenesu deci ono što smatraju važnim. Oni uživaju poverenje. To ih čini uzorima. To je dobar posao. Kada bih mogao, i ja bih postao učitelj. Jos pystyy, niin kyllä mä menisin ihan opettajaksikin. Koska se on... Dobro je da oni koji žele da uče, imaju nekog da im pomogne. Sitten ne voi oppia se, jos joku opettaa sen. Đaci u Finskoj ne moraju stalno da se muče sa standardizovanim testovima. Postoji samo polaganje mature. Rezultati daju za pravo finskom sistemu. Zemlja doduše više nije na prvom mestu prema PISA studiji, ali je i dalje u vrhu. Hana Kajsa je provela 9 sati u školi. Stalno razmišlja o metodologiji rada i svojim đacima. Čovek mora biti lično spreman da nešto da. Ovo je vrlo ličan posao. Kroz njega pokazujete mnogo kakvog ste karaktera. Finci su ponosni na svoj školski sistem. Uživaju priznanje širom sveta. Nemaju tajni recept, već samo dovoljno hrabrosti da veruju u učitelje.